Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Šta uraditi sa testom od hleba koje ostane? Evo jednog lepog predloga kako napraviti za dečicu i lep doručak. Brz i jednostavan. Uštipke posne sa puno džema. Evo pogledaj. Tu je i hleb, normalno, onaj bakin, fini, mekani, kao dušice. Posjetite bakin kanal, pogledajte ovaj mali, kratki recept, malo kratko upustvo, družite se s nama i budite bogati za još jedan lep recept. Dobrodošli. Dan, dragi moji. Prazan sto, a? Nema ništa. Ima. Biće nešto. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobro mi došli. Danas ćemo napraviti posne punjene uštipke. Znači, punjene posne uštipke. Evo imam malo testa. Kad pravite hleb, pa vam ostane. Razvusite ove uštipke i napravite vaše dečice. Napunite sa čime želite. Ali mora biti posna. To će biti današnji recept. Družite se danas sa bakom i budite bogati za još jedan lep recept. Dobrodošli. I šta smo rekli? Ostalo nam je testo od hleba. Vidjet ćete posle, ja sam i hleb zamesila. Znači, ostalo mi je parče. Odnosno, nije ostalo, ja sam to namerno ostavila, odnosno više zamesila, pa i vi ako želite da uvijek zavrnite rukave kad mesite ili kad nešto da vam se ne vuku rukavi po mi ja. To vodim računa, ali pored kad se desi. Znači, nisam vam rekla količinski, ništa brašno, znači, ovo je čisto recept od testa koje mi je ostalo od samo da vidimo koliko ćemo to veliko. Da li može na pola? To je znači samo, eto, da vam to pokažem, neću mnogo veliko, zato što prvo nas je dvoje, a vi normalno ostavite malo veću količinu. Ovo će biti uštipci sa puno džema, znači sa puno džema. Treba mi jedan čvrst džem. Evo ih, stavljamo ih u poslužavnik koji ste malo premazali uljem. Znači, zatvorite dobro ove sa strane, da vam to ne bi curalo. Opa, desi se skotreljala. Znači, još jednom
i otisku. Evo sam, dragi moji. E, ovo je toliko dobro, trafimo i hleba. Dobro, hleb jeste. Zaista, ovaj, vrakunski. Tu nema šta, ali i ovo je, brate. Znači, kako napraviti testo, mislim da sam vam milion puta to rekla. Ukoliko vam nije jasno, ja ću vam ispod videa staviti link gdje možete vidjeti kako se pravi hleb. Eto, jednostavno tako. Ako nikako drugačije, znači kako se hleb u Bosni pravi, ništa to nije teško, znači voda, kvasac, so, malo šećera, zamesite, dodate, možete dodati malo ulja slobodnog maslinovog, zamesite, testo poraste i eto, uradite. E, sad, kad je reč o ovome, ja ću odavde gdje nema ovog džema, ako mogu. Nema, nema da nema. Nema da nema, puna je, pogledajte. Znači, ja htjela sam da probam malo, ali ne vjerujem da ću uspjeti da nađem. Jer uštipak je ceo pun džema, ali... Šta reći, a ne vikniti, ja, šta je dobro. Prelepo. Vrakunsko. Dragi moji, eto predloga, obradite vašu djecu. Ako je post, ne znači da ne trebamo dobro jesti. Znači, i da nam djeca budu uskraćena. Pa i vi. Svi koji volite pojesti nešto malo slatko, zasladite se. Jednostavno posle ručka. Hm.
čekam sutra ujutro sa novim receptom. Moja komšinica već čeka za degustaciju, a i moj dejka jedva čekaju da im iznesem ovo da rašapaju. Ja vas čekam, kažem, u 7. Sutra prijavite se, družite se, pišite. Sklapajte prijateljstva. Nemojte da vam to pričam u svakom videu. Vrlo dobro znate, nadam se da ste sklopili, O Bože, kako bagujem. Kao telefon kad neće da uključim. Ajde bre! A on zabaguje, neće. Tako ja zabagujem u mozgu. Znači, sklapajte stvarno prijateljstva. Nađite nove prijatelje na kanalu, pozdravite ih, oni će vam uzvratiti. Nemojte biti baksuzi, pa ako vas neko pozdravi, a vi čutite. Znači, tako družite se, izmenjujte iskustva, izmenjujte recepte. Nemojte mnogo ulaziti u srž privatnosti nekoga. Niko ne voli da priča neke svoje privatne stvari, šta mu se dešava. Možda želi da sačuva za sebe, zato budite oprezni prilikom sklapanja sa nepoznatim ljudima, na primjer sa nepoznatom nekom ženom iz inostranstva ili negde, pa sad vi umna. Jeli, ko si ti, a koliko imaš dece, a koliko imaš unuč? Ostavite, to ostavite, nemojte tako naglo ići, znači svako neko želi da ispriča nešto u sebi, on će da vam kaže, ja sam baka, imam 2 unučeta, imam deku, znači volim da kuvam, volim da spremam, a volim i da jedem, eto, znači, taj će vam reći ko je, šta je i ono što želi da vam ispriča iz svoje privatnosti. Zato vas molim, nemojte, molim vas, nikog ispitivati, nego jednostavno polako, polako. Onaj ko želi, on će vam sve reći. Cmok za sve vas. Molimo se, dragome Bogu, neka nam Bog da zdravlje. Molim ti se, Bože, pomozi nam. Pomozi nam, sačuvaj nas od bolesti, sačuvaj nas od nevolja. Pokaži nam pravi put kako trebamo ići. Ti si svemoćan i najbolje znaš. To je sve za danas, dragi moji. Ljubim vas, vaša baka i deka. Nadam se da vam je bilo prijatno i lepo. Znači, recept za hleb, link ispod recepta. To je to. A ovo... Vrh.